Za manje od dve nedelje fudbalski klub Radnički dobit će nov teren sa veštačkom travom. U ovom klubu ističu da nije reč o najsavremenijoj tehnologiji, ali se teren radi u skladu sa mogućnostima i moći će da se koristi narednih 10 godina. Veštačka trava to je jedna tehnologija koja je u Evropi već prisutna već 30 godina. Kod nas je počeo da se pojavljuje zadnjih nekoliko godina po Beogradu posebno, znači već imamo nekih terena, imamo nekih iskustava. Ovo nije posljednja reč tehnologije, ovo je nešto na nivou terena koji je u Partizanovoj filijali u Zemunu na stadionu Teleoptika. Toliko smo imali mogućnosti, toliki je bio naš plan, tako da postoje i kvalitetnije trave od ovih, ali ovo je nešto što zadovoljava naše potrebe i što će imati namenu sljedećih 10 godina. Vrednost ove investicije je 20 miliona dinara. Reč je o projektu koji je značajan ne samo za fudbalski klub Radnički, već i za gradsku opštinu Obrenovac. Mi podjednako vodimo računa kako o našim mesnim zajednicama i o našim malim terenima, tako i u fudbalskom klubu Radnički, koji je najveći fudbalski klub na teritoriji naše opštine. Ja sam danas zaista presrećan što su ovi radovi u toku i što ćemo uskoro imati jedan divan teren sa veštačkom travom koji će omogućiti stotinama i stotinama dece da se bave sportom i iz kojeg će izroditi neki novi Filip Đuričić ili mnogi poznati fudbaleri koji su izašli iz Radničkog. Skoro 9 decenija od postojanja fudbalskog kluba i posle desetina hiljada igrača koji su ovde proveli svoj igrački vek i trenera i ljubitelja sporta, mislim da danas mogu svi sa zadovoljstvom da posmatraju kako se ovde pravi pravi evropski sportski kompleks. Mislim da rukovodstvo danas koje rukovodi Radničkim ima viziju kuda ovaj klub treba da ide i mi smo kao opština jako srećni zbog toga i bit ćemo im zaista podrška u svim njihovim aktivnostima. Iako su ovakvi fudbalski tereni isplativa investicija recimo u Beogradu, Radničkom ovo nije primarni cilj. Generalno na nekim drugim pozicijama u gradu, u Beogradu bi bilo to i komercijalno isplativo, međutim Obrenovac ipak jedna sredina i ovaj naš region gde nema kapaciteta za to, klubovi nemaju novca, tako da će možda biti nekog prihoda, ali ono što je bitno za nas, sva ispitivanja koja se rade u Evropi vezano za veštačke terene, da je to investicija koja se isplati u narednih 8 godina. Znači kroz to da nemate šišanje, održavanje, zalivanje, da se mnogo manje peru stvari, da se mnogo manje habaju lopte, a da ne pričamo o posebnom momentu zbog čega ovo mi radimo, to je da deca i treneri koji rade s njim imaju mnogo kvalitetnije uslove nego što su imali u prethodnih 50 godina. To i jeste osnovni cilj, da se deci obezbede što bolje uslovi za bavljanje fizičkim aktivnostima. Mislim da vraćanje i stvaranje uslova da se svi klinci koji to žele vrate na sportske terene, bilo da je u pitanju fudbal, bilo da je u pitanju neki drugi sport, individualni ili kolektivni, je misija ove naše opštine i sa besplatnim letovanjima i zimovanjima i provodom u školi, posle škole besplatan sport koji god žele i apsolutno sam siguran da ćemo posle 10 godina sistemskog rada sa decom potpuno imati iskorenjene sve one neprijatne scene koje su vezane za korišćenje psihoaktivnih supstanci, povećane korišćenje alkohola ili svega onoga što opterećuje druge gradove i druge mlade ljude. To za sobom povlači i zadovoljne roditelje, stabilne porodice i to je vizija razvoja opštine koju ja zastupam od samog početka mandata. Ukoliko sve bude išlo po planu, prvi treninzi će se na ovom terenu organizovati 10. avgusta.